da bi se ti osjećala tako, ne mislim da sam samo ja kriva, ali ajde i ja, ne mislim da se zbog toga sa nekim završava odnos. Ne mislim. Mislim da se isključivo završava odnos ili zbog, zarad nekog svog cilja. A koji je tvoj cilj i šta si ti želao, to samo ti znaš. Da li misliš šta god hoćeš? Ja uopšte neću ni da se pravdam ni tebi, ni ovim... Pa ni ja tebi neću da se pravdam da ti kažeš da Lili da ja igram reality, sam ja zaljubljena u tebe samo zbog reality. Si ti bolesna. Hoćeš ti meni reći da se, da osoba koja voli, evo ja ti kažem, nijedan muškarac me nije uvredio, ponizio nikad u životu. Nikad u životu mom, za 30 godina, a od kad sam počela da imam, odnose, nikad niko ružnu riječ, pogledao me popriko osoba s kojom sam 8 godina bila u vezi, pogledala me popriko nije. A ja sam te gledala. Vidi, ja ti samo govorim kako sam ja sebe situaciju dobila. A koju, Aleks? Vi... Kad sam te posljednji put ponizila? Aj, reci mi, kada? Evo i malo prije. Nazvala si me klošarkom. Ne, smradom. Nemoj da budeš smrad. Pa nemoj da budeš smrad. Ne, ja nisam smrad. Osjećaš me, osjećaš me. Ne, nego ja dođem kompleks nešto, da ne, nego ja ne mogu da verujem da ja dođem dobru stvar da uradim. Ne, nego ja dođem dobru stvar da uradim. Iz dobre namere. Tako sam ti u pušaoni prišla, Dalila me jebo mi pas mater kad me prišla. Ja sad osjećam loše što sam tebe prišla. Ali ako sam rekla Sandri da ne želim, nema potrebe da ti prilaziš. Nema potrebe. Zato što ja mislim da ti namjerno nećeš to da uradiš, zato što smatraš da bilo koju komunikaciju sa mnom ili bilo šta što prihvatiš, jer ti vodiš računa šta će voda kaže o realitiju, bi opet moglo da se protumači za lažnu nadu. Ne, nije istina. No, nije a mene boli kurac za realitiju. Ne, nije mene istina. Boli kurac baš za realitiju. Evo nije istina, nego ne želim, apsolutno nikad. Sad vodim ovaj razgovor i više nikad. Gledaj, ti se ponašaš prema meni kao da sam ja klošar neki koga ti ćeš meni sad tu nešto... Evo vidiš ti sebe odmah iz kompleksije... Šta tu ne razumeš, šta sam sad, ja trebam da se osjećam loše što sam ti prišla da razgovaram... Što bi se tebe osjećala loše? Šta kao... Ti si mene smradom nazvala, okej, ja sam smrad, ti si prišla, što dobre namjere, ja nisam prihvatila, ja sam smradića, okej. Ali ne, nego što pokušaš da mi nametaš kao ovo nam je poslednji razgovor? Ne, ne želim uopšte sebe da dovodim u situaciju. Nikako, ne želim. Ne, voli kurac, druže, ja sam s tobom rešila. Šta ti misliš da ću ja tebe da prodam? Evo da te pitam, šta ti misliš da ću ja tebe da prodam? Pa onda što vodim ovaj razgovor? Ti misliš da ću ja da vodim ovaj razgovor? Ne mislim. Zato što sam ti posljednja tri puta prišla iz dobre namere. Prvi put kad smo završile odnos posle zapukovizma. A vidiš ti meni prilaziš kad sam ja u nervnom rastrojstvu, kad plašim, kad ne mogu doći sebe, kad imam napade, histerije. Evo sad nis. A o tom ti ja pričam, o tom gušenju. Ti meni prilaziš u mom najgorem stanju, razumiješ? Sad nis. A misliš istinu? Šta misliš? Sve istinu si mislili kad si bila u nervnom rastrojstvu i što si pričala. Je li moguće da ti, da osobi koja... ne može da se smiri, da ti prilaziš da ti njoj kao nešto kažeš. Ne, ja sam prišla tebe da utješim tada. Htjela sam da te utješim. Ti da me utješiš zbog... Molim. A šta si htjela da dokažeš onim poljucu što si me kao poljubila? Šta? Zato što... Ne znam što. Je li toliko do poljubca? Evo poljubac. Je li toliko? Evo. Ono ne znači meni poljubac, evo šta. Baš me briga, mogu ti poljubiti kad hoćeš. I ti smatraš da to nije poniženje. Za mene. A, na primjer, kad ja... Ne znam, smijala sam, tako da ne znam. Smijala sam se zato što ne mogu da verujem, nisam u šoku, nisam znala šta da radim, nisam znala da te ja poljubim ili da nastavim da se svađam ili šta da radim, a tirala sam. A ja kad priđem tebe da poljubim, ti skloniš glavu. Da, zato što ja radim stvar koju ja hoću. Eto, vidiš. Da. Znači, ti se u tom trenutku, ti se digu kurac da poljubiš i ti se... Ne, nego sam... Ne, nego sam... Više odludila, ja ne znam, ja, ne daj Bože da puste snimak taj da ja sebe vidim. A ti ne shvataš šta je u mom mozgu, šta je u mojoj glavi. Ja sam u takvoj teoriji zavijeli da ti nemaš pojma, meni nije dobro, meni nije Jovana dobro. Ja želim da izađem na ovu kapiju da pričam sa nekim jer meni nije dobro. Stvati nije mi dobro. Evo ja te pitam sada, pričam s tobom najiskrenije moguće, baš me boli kura za reca zbog čega si u teorije zavijeli. Čime sam ja, Aleks? Ja ne znam da li ti je ikad pokazao, evo, pošto si rekao, okej, nikad te niko ne isponižava, okej, prihvatam. A da li ti je ikad pokazao koliko mu je stalo do odnosa kad pristaje da ostaje u ovakvom odnosu, a ne znam šta će biti napolje? Da li ti je ikad pokazao? Otkud znam kad nikad nisam bila u toj situaciji? I ti, kako se te teorije zavere? Razumem, ja te ne iskoristavam, misli ti normalno, što ko mene boli kurac?
Pa ja bi najrađe da se ovo nije desilo. Znaš šta bi ja volao? Da se onaj pretres nije desio, da smo se ja i ti posvađali, da 3 dana nismo pričale, da su se tebi spustile strasti i da smo posle nastavili ponovo normalno da se družimo i da lepo ako treba nešto se desi napolju dres se. Ne, nego ti moraš da ideš mene da ugovaraš, ti moraš da ideš da pričaš laži, ti moraš mene da iskompleksiraš i onda nastaje to. Onda ja tebe izdam, onda se ja osjećam loše što sam te izdala, jer sam izdala i sebe po 5. put, onda se osjećam loše što ti teraš mene inat, onda ja tebi onda mi ne, mene smara što ti svaki moj postupak gledaš sa strane realitija, da ja to... I ti gledaš moj. Da ja to radim zbog realitija, da ja, kako sam ja sjela, s kim ja pričam u tom momentu... Zato što mi nije jasno zašto nisi iskrena. Evo sad sam najiskrenija. Evo sad sam najiskrenija. Bilo teško da kažeš da jeste, htjela sam s Jovanom to da probam napolje. Evo, htjela sam. Htjela, možda sam htjela. Ne znam šta mi se dešava, imala sam strah. Samo sekund. Bilo teško samo to da kažeš. Sekund. Možda sam negdje razmišljala vani da se može nešto da desi ljudi. Možda sam razmišljala... Zato što se snimaju, zato što se snimaju, zato što žele ljudi to da vide. I zato da ne bi... A što ti... Da, u nekim momentima sam razmišljala o tome, da možda da probam, zato što se vraćam iz ovih, posle svih poniženja, posle svih stvari, vraćam se u taj odnos, da šta se sa mnom dešava, da li može od tog nešto biti, možda sam, da li je to samo zatvoren prostor, da li je to zbog pažnje i zbog svega što mene ova žena, što ova meni žena pruža, da li zbog ti stvari... Da li zbog ti stvari možda ja imam neke potrebe za tim? Ne, ne pričaš ljudima, ja to sam je rekao. Da li ja imam neke potrebe, ne znaš, zato što su tajni razgovori, to treba da sad da se kaže. Zato što, eto, da li je to samo ovaj prostor ovdje, da li zato što je sva pažnja ovog svijeta usmjerena ka meni, da li zato što se vraćam bez jedne riječi u odnos posle svih uvreda, posle svih poniženja, posle svih svađa, posle toga što ja nemam dostojanstvo i karakter i stav, da li zbog te stvari, da, razmišljala sam o to, da li bi se to desilo van ili ne, ja to ne znam iz ove perspektive, zato sam ostala prostor... Ne, opet lažeš, rekla si da ćemo napolju krenuti od poljubca, da ne možeš da budeš intima, ne možeš da zamisliti. Ne, nego sam rekla da se prvo poljubac treba desiti, da bi bio začaran krug i ono što si ti rekla, da, tajna veza, da ovo je ono, da. Da, tajnu vezu sam prihvatila zato što ti si rekla da ne veze ti sve bilo uspešnije. Ja sam to pričala, ti si to tako shvatila, zato si prihvatila. Da, pa nikad nisam bila. Pa zato što ti shvataš to tako kako tebe u kom periodu odgovara i ti shvatiš to tako i onda meni prezentiraš. Evo sad kad već objašnjaš, što si sad prekinula odnos? Zato što ne mogu više. A šta te konkretno mučilo u tom odnosu? Šta pa se odlučila da prekineš? Počelo da me guši. A šta te guši? Posle čitavo moje stanje, moje prespektivanje sebe, moje psihičko stanje, sve ovo što se izdešavalo. Pa sam te ja ponizila, sam te vrećala. Jesi, a jesi. Pa skupilo mi se sve, pa sve mi se skupilo. Imam pravo da mi se skupi. Pa si prešla preko toga, jer si se ponizila. Pa evo sad ne mogu više da prelazim. Jer si stajala ovdje na lezi, begu naručivala, išli u radio, pričali. Jer si kad je bio intervjuna za drugovizu. Ma jesam, sve sam. Ne razumem. Pa jesam, ali šta je problem u to? Problem je u tome što smo ti ja otišena za drugoviziju, davala intervju za premijeru kako nismo u svađi, kako smo u skladu, kako nismo u drugi parovi, pričali, a već si tad znala da želiš da se distanciraš od mene. A ko je to pričao? Ja te pitam, što si ti htjela? A ko je to pričao na intervju? Ko je sve to pričao na intervju? Zajedno smo pričali. Evo i ovdje, ajde, nećemo da uzmemo taj, evo ovdje. Evo ovdje si pričala, naručivala si poklon, tijela ti dječko drveta. Jesam, naravno. A što smo sve radila ako sam ti već tada smetala, ako si tijela već tada da se odveš od mene? Pa zato što smatram da imam želju da ti poklonim nešto, da te iznenadim. Da, imala sam želju rođendan, tijela sam da te iznenadim, da. Samo zbog toga.
A bez obzira što si ti osjećala potrebu, bez obzira što si se gušila, bilo ti je loše, nisi mogla i čekala si trenutak da mi to kažeš. Bilo mi je periodično, Jovana. Periodično mi je bilo loše iz moje nervoze. Onda si ti iskoristila moju iskrenost na zadrugoviziji da to van, to pojde. I kad sam ti ja pružila ruku, ti si, gledaj druže, ti si jedva dočekala. Da, ti si tačno radila sve, distancirala polako nervozu 3 dana, izbjegavanje. Kad sam ti dolazila na krevet. Ja sam baš nervozu isplanirala da budem baš nervozna. Da li sam te pitala, da li sam došla na krevet i pitala te da ako sam ja problem, da mi kažeš na zadrugoviziji, da ne bi dolazila upravo do ovoga, da mi kažeš da se ne snima šta te muči. Zašto mi nisi tamo rekla šta te muči? Jel treba ja prije nastupa da ti kažem šta mene muči? Znači nisi htjela. Zašto si čekala trenutak da se vratimo u backstage i da ja počnem razgovor i da ti ja kažem šta sve primećujem ti... i da mi ti kažeš mrtva ladna ovako? Da, jeste. U pravu si, htjela sam da ti predložim da nemamo nikakvu komunikaciju, da se odvojiš od mene zato što ti želiš. Ja ti kažem samo zbog realita, to dobro, rekao, okej, okay, važi. Rekao, ješćemo zajedno i to. Ako ne, misliš da sam ja, ne. Prvo sam to rekla. Da, jesi, to si rekla. Prvo sam to rekla. Ti si pitala samo zbog realitija, ja sam rekla zbog realitija, a i... Čekaj. Rekla sam zbog realitija, a i zbog ovog odnosa, tako sam rekla. Ali, ja ne kapiram i dalje šta je tebe gušilo u našem savršenom odnosu. Jer se nismo svađali. Savršen je bio samo tebi. Ne, bio je tebi savršen. Meni nije savršen bio zato što ja devojku koju sam zaljubljena ne mogu da pipim. A onda, kako možeš onda reći da je bio savršen? Savršen je bilo, sam sve poštovala što si ti meni tražila. Sve. Ne, nisi. Šta nisi? Evo, navedi mi, ja ću se složiti. Ne, nisi. Evo, navedi mi, ja ću se složiti. Evo, zanima me baš sad da raspravim to. Lakše će mi biti da odem, veruj mi. Pa zato što si prilazila, zato što se... grelila, pa dođeš pa me maziš, pa... Ne, nisi. To te gušilo. Ne, nisi. Dobro, ne možeš reći da jesi. Dobro, nisam u nekim trenucima, okej. Okay. Znači, to te gušilo. Ja ne znam o kojim ja jezikom pričam uopšte. Ne, kažeš da te gušilo. Kažeš da je to bio, da nisam ispoštovala. Ja! Čitavo moje stanje psihičko, razumiješ? Što se bliže kraj, što je kraj... Ali, si iskoristila samo to da se... Dobro misli, Jovana, šta hoćeš, ti svakako misliš... Ne, ti... Skidala odnose ili neke veze... Da, jesam. Pa zar nisi... Mogla da imaš, ne možda imaš toliko iskustva da sjedneš ovo ili si navikla uvijek da radiš neke loše stvari, da čekaš, da je ovo, ono. Ti si meni rekla, ti si radila sa mnom stvar, ono što si radila s bivšim dječom. Ti si meni rekla da je on bio predobar prema tebi, da si ti samo čekala trenutak da se odveš od njega. To si radila sa mnom. I dalje je bio predobar za moment. To si radila sa mnom. I dalje je bio predobar za moment kad sam gostova, kad više nisam. A što ti radiš sa mnom isto? A šta radim s tobom, isto majke? Isto kad sam bila predobra prema tebi, kada sve ti si čutala i trpala. Pa znaš što to radiš ti namjerno? To si ti. Da nemaš, zašto? Ne, uopšte ne želim. Ne, evo sad ćemo da raspravimo to i nećemo imati razgovor. To biće i meni lakše, eto i to, da raspravimo to i da nema više da polemišem ni na pitanjima, ni na klipovima sutra, jer ovo mi je sad idealno kad ustane, kad bude klip ili pitanje, da kažem ja sam sve rekla, popričala sam sa njom i to je to. Evo. Šta radim ja? Šta ti nije jasno da sam odlepila za tobom? Šta ti nije jasno kad ti kažem da te više volim nego Sanju u tom trenutku? Da, pa osobu koju voliš liječiš, ponižavaš, osobu koju voliš ideš i ljubiš se sa drugim osobama, osobu koju voliš ideš sa njenim neprijateljima, grliš se i ljubiš se. Daj molim te, daj molim. S kim? Ti to radiš isto. S kim se ja ovdje grlim i ljubim, majke? A, ti to radiš isto. Izvini, kako sam se ja grlila? S kim? Pa evo, od početka našeg druženja nisam ljubomorna da se odmah gradim. A tu osoba koja voli, koja je zaljubljena i koja voli, neko ko Boga to ne radi. Ti si, druže, pričaš s ljudima koji su govorili da si tolerant i da sve sada, ti ljudi koji sada pričaju s tobom i druže se, sada sve... Misliš na mensu da je Milić? Da, jel se ja družim sa njima? Djevojka prvi put danas prišla s kafom. Ja svaki put kada raščistim s tobom mensu, ti se približi i komuniciraš sa njima. Komuniciramo mi za stolom i non-stop. Svaki put. Za stolom non-stop. Svaki put provodiš vreme sa njim isključivo i bleješ kada ja, evo da se ogradim odmah, nisam ljubomor, nego ti mi prebacuješ. To je čovjek koji misli da si ti straight, da ti mene ne voliš, da ti sve ovo radiš zarad realitija, koji ti je rekao ma izdrži još malo, koji je predvideo da će ovo da se desi. Jedini koji je predvideo ovo da će se desi je mensu. A ne znam zbog čega.
Mogu da mislim da si mu se nekad poverila, mogu da mislim da smo se nabacivali, Boli me baš kuda što ćeš više da misliš. Dobro, ja ti iskreno, kažem sam. Da ti kažem, zato što... Ti meni prebacuš Irmu, evo meni Irma bezazlena. I ti sa Irmom popričaš i daš joj pljugu i ovo i ono i meni Irma dođe, kaže mi, ja sa Irmom nikad u životu niti planiram, niti je gledam ovde kod čoveka, ništa, nego mi je bude nekad žao pa se sažalim ko ti. Isto. Jest, da. Eto, isto. Da, svaki put kad se posveđamo ti odeš, griliš se sa njom i ljubiš. Nije istina. Nebitno. Nije istina. Nebitno. Šta je bilo sa Marijanom? Šta je bilo sa Nevenom? Ta su bila zaljubljena i ja sam... Šta sam radila s Nevenom? Aj, molim. Šta sam radila s Nevenom? Ne, ja tebi ne prebacujem, ja tebi ne ljubomorišem, nego ti kažem da zaljubljen čovjek ne bude s drugim osobama ako voli jednu osobu, ne radi te stvari koje ti radiš. Da. I onda ja isto tako mogu da mislim da i ti igraš za jeliti. Šta si radila sa Dinom? I ti igraš za jeliti. Šta si ti radila sa Dinom? Okej, ja imam jednu grešku. Pa ja imam, evo ti ja imam. Ja sam htjela Marijanu, ja sam pitala svoje prijatelje.